Dobar dan! Danas ćemo pripremati pasulj na jedan veoma ukusan način. Kada isprobate ovaj recept, verujem da ćete često na ovaj način da ga pripremate. U šerpicu sipajte pasulj, ovo je tetovac, i dodat ću 400 grama, pa naliti hladnu vodu. I ostaviti pasulj da ovako prenoći. Najbolje je da ovo uradite veče pre nego što želite da skuvate pasulj. Sutradan prospite ovu vodu. Pogledajte koliko je nabubrio pasulj. Pasulj ću prebaciti u ovu novu šerpicu, pa naliti novu vodu. A zatim staviti na ringlu da prokuva. Čim voda proključa, prosućemo je i naliti novu. U ovu vodu ću dodati nekoliko suvih paprika i posolit ću je. Nasackat ću jednu glavicu crnog luka i nju ću dodati, a ostatak crnog luka ću nasackati na sitne kockice za dinstanje. Ukupno će vam biti potrebno 400 grama crnog luka. Ovdje sam pripremila 2 kobasice, ovo je inače poljska kobasica koju ću ovako malo zarezati s jedne i sa druge strane. Kada se pasulj lepo skuvao, procedit ćemo ga, ali ovu vodu u kojoj se pasulj kuvao nećemo baciti, već ćemo sačuvati jedan deo jer će nam ona trebati za kasnije. Izvadit ću sada paprike. U tiganj sipajte malo ulja, pa kada se ulje zagreje, propržite blago kobasice. Ne treba nešto mnogo da ih pečete, vrlo malo samo da dobiju boju, jer će na taj način biti ukusnije, a ovo ulje ćemo iskoristiti da izdinstamo luk. Naravno, umjesto ulja možete koristiti mast. Luk koji smo sitno nasackali ćemo staviti u tiganj i prodinstati ga nekih 5 minuta. Nakon 5 minuta dodat ću i jednu veću sitno seckanu šargarepu. Sve to premešati. A po potrebi možete dodati i malo vode. To je potrebno sada malčice da ovako izdinstate još par minuta i da dodate 2 čena sitno seckana belog luka. Promešat ću sada sve. I odmah dodati oko 100 grama sitno seckanog suvog mesa. Možete naravno i slaninicu da dodate po izboru. Ja sam se odlučila da to bude ovoga puta suvo meso, naravno možete i više dodati. Dodat ću ovako malo bibera, najbolje je da to bude po ukusu, i dodat ću malo ljute tucane paprike. Ovo je u stvari miks začina sa ljutom tucanom paprikom i veoma je ukusan. Dodat ću zatim malo suvog začina, ukoliko ne koristite suvi začin, dodajte so. U sve ovo dodajem i slatku začinsku papriku. Potrebno je sada sve dobro pomiješati. Pa naliti jednu kafenu šoljicu pasiranog paradajza. Promešat ćemo sve. A sada ćemo iskoristiti onu vodu u kojoj se kuvao pasulj i dodati. Ja ću dodati ovako malo po malo i mešati. U principu ovu vodu smo sačuvali kako ne bismo morali da dodajemo brašno, jer je ova voda puna skroba. Kada ste dodali vodu, ostavite da proključa
a zatim ugasite. Premažite posudu koju ćete peći i sipajte pasulj. Meni je ovde ostala jedna mala paprika koju nisam izvadila. Pasulj prelijte ovom smesom pa sve dobro promešajte. Ukoliko vam se čini da je malo suvlje, dodajte još malo tečnosti od pasulja. Potrebno je da pasulj ima malo tečnosti, evo ovako bi bilo najbolje. Dodat ću zatim malo sušene nane, naravno bilo bi idealno da dodate svežu ukoliko imate, ja je trenutno nemam pa ću iskoristiti ovu sušenu i promešati sve ovako. Pa poređati kobasice. I papriku. Sve to sada ide da se peče u režnu i peći ću na 180 stepeni, onako dok lepo ne porumeni, najbolje da pratite, a nekih 30 minuta će biti sasvim u redu. Pasulj nas je oduševio svojim ukusom, a nadam se da će i vas. Puno vas pozdravljam, ćao!